Gde ste ekipo, dobar dan i dobrodošli u još jedan video na Jot Freestyle kanalu. Vaš čovjek Jot ovdje sa novim trećim po redu videom fudbalskih failova. Onaj prvi deo fudbalskih failova imao je preko 180.000 pregleda. Drugi deo je isto tako pokidao, ima preko 125.000 pregleda, tako da sam odlučio da napravim i ovaj treći deo. Koji mi se doduše čini možda i najzanimljivijim od ta tri dela, vidjet ćete sad i zašto. Ako već niste, razvalite ono subscribe dugme dole, posljednici deo Jota Freestyle ekipe i uživajte u nastavku ovog videa koji će vam, siguran sam, izmamiti osmeh na lice. Ako vam ovaj video ne izmami osmeh na lice, onda će to uraditi moj smeh, barem se nadam, koji, ako još uvijek niste čuli, podsjeća na, recimo na Juga koji neće da upali, ili na traktor koji neće da upali, ili na parenje foke. Evo sad dodavanje, golman je nešto nezainteresovani. Aj, jel realno? Like, ne znam gdje da se uhvati prvo, da li za rame ili dole. Ne vidimo sad, otko ti sin izgleda šutirajući ponjake. A mala čerkica nasrada i za golom. Sad korner i... Kakvi ste majstori, da li je moguće da oni urade ovo? Idemo sad dodavanje i stati... Kako si uspio da promašiš ovo? Kako je pao, kao da ga je Conor McGregor nokautirao, a i ovo je pao. Doduše ne od stative, ali od ograde. Kao što ste već imali prilike da vidite u ostalim kompilacijama, prečka i stativa najviše povreda donose igračima. Pokušaj nekog freestyla i lomi staklo. Ja se nadam da vi ne lomite stvari kao što je ovaj lik sad uradio. Sad utakmica. Lepi ovaj teren, baš je brutal. Kako? Nikad mi neće biti jasno kako golmani uspiju da promaše ovako lopte da prime gol. To mi nikad neće biti jasno. Ovi su sad malo nastradali. U ovog prečka. Dve prečke od jedna. Neće, treća za malo. Od stative. Njega u... Je li ovaj lik pao, što je ovo bilo? Koliko lep prizor, ljudi, vidite ovo, zamislite ovdje neki klip da se napravi. I zamislite da vam ode ovako lopta kao što je ovo mi godiš. Sad ću da primio loptu i lopta. Kako je primio? Sad odbrana gomašta. Gdje je stala ova lopta sad? Što se ovo desilo? Okej, Rambo flick od prečke. Strašno. Autogol. Idemo sad po snegu, nema odmora i po snegu se igra futbal. A ovog je srušio poput sneška. Idemo golmana. Pa Gošo, šta? Šta napravi Gošo? I to je taj lagani gol. Bilo bi fora da je ovo igrač promašen, to bi bilo. To bi bilo vrh. Idemo sad freestyle. Joj. Ovo i mene bolelo. Idemo sad. Odličan lopt u prostor. I... Au, kako su izgrešili ovo. Da li će primiti ovakav gol, ljudi? Vidite ovo. Kako su klizali. Što je lik promašio prazan gol. Ajoj. Ovo je ispalo i bolje nego da ga je direktno pogodio. Idemo sad ovog. Preko gola. Kroz kućicu. Idemo sad ovog. Da, ovo je pao, polomio gol, to je pomerio gol, nisam ne vidio ovo. Ali kako je onaj pao? Ovo je sigurno pasti, vidjet će da je mnogo klizavo i... Au, znao sam da će padne, ali nisam znao da će ovoliko smiješno biti. Da je ovoliko bolno i što... Što je ovaj lik uradio, je li ovo realno? Ovo je gledao naš tutorial kako gurnuti panu, ali nije gledao, to je mi nismo napravili kako pogoditi protivnika u glavu. On je to izmislio sam. Kako je ovaj pao sad. Ovo trte. Ovdje će pasti ili ovaj lik što šutira. Ili će ovaj nešto da uradi na golu. Sad ćemo da vidimo. Ovo na kvarnjaka. A ne odvajajte noge kad su trte u pitanju, ljudi. Budite mirni, neko spogodi u dupe bolje nego u glavu. Ovo sam slobodnjak. Ovo je otišao nebo pod oblak. Ja ovo znam,
Jao, smo tanko, smotani. Kao što sam već rekao, i u prošlim kompilacijama prečka i stativa najviše povreda donesu igračima, kako su zaboli u blokci gore, evo ga, Tuzani around the world, i još jedan blooper vezan za freestyle. I, ko... Jel ovo dva puta udarilo u stativu i izmigoljila si još u gol. I prečka, ostalo na drvo. Izgleda da jeste. Dribbling, dribla jednog, kroz noge drugo. Šta je ovo bilo? Odbrana. Ovo je nije mogao glavu. O, prečka. Šta je sad ovo? Stativa. I preko gola. Au, koliko su sreći imali ovi drugi. Idemo sad. Ipak da. Aaaa, kako je seo lepo, ljudi, gledajte. Kao da je htio da se ne dodvori malo sa strane. Idemo sad ovaj penal. Pa, je li ovo golman drugi? Šta je ovo? Sudija bio golman? Šta će sudija tu uopšte? I primio je gol na kraju. Au, šta se je dešavalo ovde? Pijani Ronaldinho trik. U svakoj kompilaciji kažem pijani Ronaldinho. Evo, ovo je u ovoj kompilaciji bio pijani Ronaldinho. Sad, devojka. Devojka iz mesta šutira penal. Druga, brani. Jao, pa ovo je bio penal iz igra, ona nije sala. Nije futbol za ženu, očigledno. Izvinjavam se svim devojkama koje gledaju ovo, ali vidite i same šta se dešava. Šta je s prečkama, ljudi? Idu sad ovo prečka, što je jednog i drugog pogodila ova lopta. Idemo dalje. Odlična odbrana. Ajojojojojoj, ovo je bolelo. Gledajte kako je lepo skupio nožice, onako kao devojčica od nekih 10 godina, onako. Gošo. A sad u isto vreme. Jedan i drugi prečko. A, pa ovo nije fail, ovo je win neki. Ja vidi ovo dobro. Od prečke. Idemo sad. Kako, majstore, kako? Ovo vam se desi kad se iznervirate. Kad se iznervirate, ko će šutnete loptu. I onda se ona naljuti na vas i nabije vas u glavu. Gošo. Da, evo sad prolazi jednog, prolazi drugog. I sad će ovaj promaši, znao se. Bitno da je on ušao u gol, to što lopta nije ušla, to nema veze. Jel moguće da je on ušao kroz ovaj prozorčić gore? Kakav trick shot. Šta uradi ovaj čovjek? Šta si napravio čovječe sad? Ajoj, ovo je mene bolilo. Idemo sad loptu u prostor. Sad će ovaj da promaši, kladni se da će ovaj sad da promaši. A neće. Neće, mislio sam da će ovaj sada promaši, pošto uvijek bude fail za failom, onako kad golman prvi zezne. Evo sad ovaj pokušao da snimi klip za sredu subscribera i pogađa svog kamermana. Ako i vi ljudi imate neke futbolske failove, to slobodno pošaljite, pokušat ću da napravim neku vašu kompilaciju futbolskih failova. Tu ću ubaciti i neke svoje ako ih pronađem, tako da hajde da zajedno napravimo neku kompilaciju poput ove. Ako već niste, pogledajte i onaj prvi i drugi deo fudbalskih failova, pa uporedite s ovim trećim i u komentarima mi napišite koji vam je od ovih klipova bio bolji. Po mom mišljenju ovaj treći je najbolji, ali želio bih da čujem i vaše mišljenje. Ako već niste, kliknite to subscribe dugme, postanite deo Jota Freestyle ekipe, jer besplatno je, a ekipa je super. Ako već niste, lajkujte Jota Freestyle stranicu na Facebooku, zapratite Jota Freestyle profil na Instagramu i uživajte ne samo u klipovima, već i u dobrim fotkama. A mi se vidimo uskoro sa novim videom. Pozdrav!